Ćao svima i dobrodošli na još jednu Zoom kaficu. Danas pričamo o tome kako da se uspešno nosimo sa stresom, pritiscima i izazovima sa kojima se susrećemo na radnom mestu, na fakultetu, komunikaciji sa drugima iz našeg okruženja. Pričamo o tome kako da nam bude svima dobro, samima sa sobom, na posliva njeg. Ja sam Jelena Kurjak iz Centra za razvoj karijere i savjetovanje studenta Univerziteta u Beogradu, a o psihološkoj otpornosti nam priča Vanja Račić, psiholog i well-being, contact i delivery coordinator u kompaniji Resilient. Vanja, zdravo, kako si? Dobrodošla. Zdravo Jelena, hvala ti puno na jako lepoj najavi. E, pa ja Dobro bih, sam. dobro, to volim da čujem. Dakle, well-being funkcioniše i kod vas. Funkcioniše. Tako treba. Vanja, voljela bih za početak da nam ispričaš šta tačno pozicije well-being, contact i delivery coordinator podrazumeva. Šta radiš ti, eto, na dnevnom Sa nivou? tako dugačkim nazivom pozicije, Bože. Tako je. Resilient je kompanija zapravo koja predstavlja digitalnu platformu za well-being, brigu o zaposlenima. Mi zapravo kompanijama pružamo neki vid resursa za strateško rešenje kada oni odluče da brinu o mentalnom zdravlju njihovih zaposlenih. Tako da sama platforma podrazumeva dva najveća resursa koja se tu nalaze. Tu je sav sadržaj na raznorazne well-being teme, a sa druge strane individualno jedan na jedan online savjetovanje. Tako da moja uloga u svemu tome, neka najvažnija, jeste da se pobrinemo svim saradnicima koji rade to individualno savjetovanje, da svi procesi teku kako treba. Sa druge strane, da osluškujem potrebe, da osmislim sadržaj koji će da se kreira i da posredujem u procesu pronalaska ljudi koji najbolje odgovaraju na te teme i da se pobrinem da to sve teče kako treba i da bude na vreme na platformu. E, pa to je, rekla bih, zaista zanimljivo zanimanje. Zanimljivo jeste. Zapamtite. Zapamtite i naziv pozicije i opis, ako vas zanima. Hvala, Vanja. Kako sva pitanja na kojima će danas Vanja vam dati, verujem, sjajne odgovore, ste vi postavili u prijemnim formularima i ja bih voljela da se odmah krenemo što pre. Jel' tako? Da ne gubimo vreme. Dakle, evo prvo pitanje koje zaista studenti često postavljaju i kad dođu kod nas na savjetovanje jedan na jedan. Dakle, zašto imamo osjećaj da ništa ne znamo i da nismo dovoljno spremni za sljedeći korak u karijeri, na kraju, jel' tako, studija, kad su očekivanja previsoka iz naše okoline. Dakle, kako ostati psihološki otporan u toj nekoj novoj ulozi koja nas očekuje? I da, imamo još jedno, često nam se desi da nam motivacija nakon diplomiranja prosto spadne, splasne i da se osjećamo izgubljeno u svemu tome. Šta onda da radimo? Potpuno mi je poznata taj osjećaj i sigurna sam da smo apsolutno svi prošli kroz to. Čak mislim da ljudi koji imaju 10, 15, 20 godina karijere iza sebe, a potrebno je sada da promene posao, da li zato što tako žele ili se desi otkaz pa je potrebno da nađu novi posao, da koga god da pitate kako se osjeća u toj situaciji, neće reći ima ono lagano, ni da me dirne. Tako da stvarno postoji čitav proces i sve te emocije koje prate taj proces tranzicije. Mi smo negde bića navika, mi volimo da se nalazimo u poznatom, da zapravo funkcionišemo u nekim našim rutinama i tu se osjećamo sigurno. Kada je potrebno da napravimo neku promenu, tada se zapravo javlja da li je anksioznost, da li neki osjećaj straha, sve te razne emocije koje to prate. E sad to je nekako kroz psihološku otpornost lako predstaviti kroz stres i psihološka otpornost nekako baš dosta imaju zajedničkih stvari. Dakle, stres nam se javlja onda kada mi imamo neku izazovnu situaciju koja se tu nalazi, u ovom slučaju je to prvi posao ili promena posla, a sa druge strane imamo naše resurse, naše kapacitete da odgovorimo na tu situaciju. Onda kada procenjujemo da nemamo 100% resursa, da 100% odgovorimo na te izazove, na tu situaciju, e, onda se javlja stres. Sad je samo stvar u tome koliki je jaz između naših kapaciteta, naših resursa da odgovorimo.
Ono što bih ja voljela ovdje da vam skrenem pažnju na neke vaše snage koje sam sigurna da svi imate, a vratila bih vas jedno 3, 4, 5, 6, kako koga godina unazad, u period srednje škole kada ste birali čime ćete da se bavite. Sad, naravno, fakultet ne određuje uvek baš ono što ćemo da radimo, ali negde polazimo od te pretpostavke da tada biramo nešto za čitav život. I to je jedna vrlo velika odluka, složit ćete se. I tada ste trebali da je napravite. Pa je onda sledio čitav niz koraka, priprema za prijemni, u koji ćemo grad, na koji ćemo fakultet, da li ćemo proći taj prijemni. I onda kada smo došli do tog momenta da smo upisali fakultet, da li je neko znao kako izgleda studirati, kako izgleda biti na fakultetu? Mislim da niko nije mogao da ima to iskustvo u srednjoj školi, ali mislim da samim tim što ste svi ovdje studenti, svi smo to uspešno savladali. Dakle, mi, iako smo se našli pred nepoznatom situacijom, ipak smo imali dovoljno resursa, naših znanja i kapaciteta da to prevladamo, da se upustimo u nešto novo i da onda vidimo kako ćemo da se snađemo. Tako da je negde možda moj savjet kada je reč o psihološkoj otpornosti u ovom kontekstu, da se zapitate da li ste nekada bili u sličnoj situaciji i da kažete ok, možda je neprijatno trenutno, ali već sam se snašla u sličnoj situaciji, pa sigurno ću se snaći i sada. Da, zaista kad malo razmislimo, shvatimo da ipak možemo. I često iznenadimo sebe. Kao ja, pa Tako ja je. to mogu bez problema. Imamo mi tu tendenciju da se malo podcenjujemo. Da. Ovako, više studenata je izrazilo strah od mogućeg stresa koji donosi prvi posao. Kako da nastavim dalje kad naiđem na prve prepreke? Šta ako pogrešim? Šta ako se ne uklopim u tim? Kako da se nosim sa tim stresom na poslu? Ja bih onako stvarno voljela, ako ima neko ko nije napravio grešku, da podigne ruku. Ja bih baš voljela da upoznam tu osobu. Mislim da stvarno čak ne mogu ni da zamislim posao i to da radimo svaki dan, a da ne napravimo grešku. Nekako mi to imaginarni svet. Sastavni je deo zaista i to bih onako voljela da prepoznate i da shvatite, da zapravo promijenite možda ugao na koji gledate na greške. Jer mi na grešku itekako možemo da gledamo kao priliku za učenje, priliku za rast. Iako kažu ono, uči iz tuđih grešaka, to je stvarno super, ali je neprocjenjivo iskustvo koje mi imamo, ono koje mi lično doživimo, a jedan deo toga su i greške. I ja se sećam sad jedne situacije, pošto ja negde imam ulogu i sličnu ovoj, da hostujem online događaje. Mi smo u jednom trenutku prelazili sa jedne streaming platforme na drugu i sad trebalo, ok, prošli smo mi fazu nekog testiranja, ali sve nekako u zatvorenom krugu, nismo išli u javnost do trenutka kada smo trebali da održimo prvi webinar i sećam se da je tada sve išlo ok, anksioznost moja je bila visoka, onda polako splasnula jer je sve teklo kako treba do momenta dok se stream nije prekinuo, odnosno stream je nastavio, ali snimanje se prekinulo. A nama je vrlo važno da mi snimimo taj webinar, da ga kasnije stavljamo na platformu, jer znamo da ljudi očekuju da mogu da ga pogledaju. I nakon webinara ja izlazim tim onako kao super, sve super izgledalo, bravo, gle, vidi se napredak, kako sam u fazonu, ali ja nemam taj snimak, ja sam bez tog snimka ostala i šta sad? I tu me recimo moj tim podsjetio baš na jedan aspekt psihološke otpornosti, a to je da posmatramo stvari, odnosno da se fokusiramo na stvari koje su u našoj kontroli i šta mi možemo da uradimo, na šta mi možemo da utičemo. Jer mi nekako ljudi prosto imamo tu tendenciju da ruminiramo, da se brinemo oko nekih stvari, a mi zaista nemamo kontrolu i ne možemo ništa po tom pitanju da uradimo. Ja taj snimak nisam mogla da izmislim da ga napravim. Mogla sam samo da uzmem tehničku podršku, da pišem i da pitam, ok, imali smo taj problem, da li možete da nam pomognete da nam nekako vratite taj snimak. To je ono što je bilo u mojoj kontroli i meni je bilo super što je mene moj tim mogao na to da podsjeti, ali treba i sami sebe da podsjetimo na taj aspekt. I još jedna super stvar kod psihološke otpornosti jeste što na njoj može da se radi i onda nam je ovo bila super inspiracija da se na kolektivnom nivou podsjetimo da psihološka otpornost se zove i rezilijentnost također, tako da to je isti termin, da se podsjetimo da treba aktivno da radimo na rezilijentnosti. Tako da treba da prigrlimo greške jer su odličan prostor za razvoj.
Tako je, tako je. Naravno, eto sad iz nekog našeg iskustva, kad pogrešimo, bude nam žao, ali onda pomislim, ok, hajmo korak dalje. Hajmo da vidimo šta možemo bolje. Da se to više ne ponovi ili ako može da se umanji i tako dalje. Mnogo se bolje čovek osjeća. Kako se uči da se kritike ne shvataju lično, pogotovo onda kada se mlada osoba koja je nova na poslu trudi da bude profesionalna, ali nailazi na kritike i komentare od strane poslodavaca ili mentora koji su na granici između profesionalnog i ličnog konflikta sa temom koja je u pitanju. Šta onda? Da, mi psiholozi nekako baš volimo, pošto ovdje nije samo reč ni o psihološkoj otpornosti, reč je i o komunikaciji. Mi volimo uvek da dajemo savjet kada je reč o komunikaciji, kada je u pitanju kultura feedbacka i upućivanja kritike. Da postoji jedno pravilo, a to je da kada upućujemo kritiku, pošto ona zaista nekada i neophodna, da nikada ne kritikujemo ličnost, ne kritikujemo mi sad celu osobu, nego kritikujemo ono što je pogrešno urađeno. E sad, problem je ovdje što nije do nas da mi upućujemo kritiku, pa da sad naučimo kako se kritika treba udeliti i da kritikujemo ono što je pogrešno urađeno, taj konkretni aspekt, a ne celu nas kao ličnost. Mene celu Vanju, sad ja sam nesposobna zato što nisam uradila jedan zadatak kako treba, uradila sam 200 drugih koji su bili ok, prosto desila se greška, problem je u tom jednom konkretnom zadatku, nisam ja cijela nesposobna. Stvar je u tome da onda preuzmemo svoju odgovornost u ovom slučaju, vidimo šta je ono što mi možemo da uradimo. I sad, pošto mi ne možemo da utičemo na to kako će neko da nam udeli kritiku i da nam zapravo kritikuje ono što je problemska neka situacija, a kritikuje nas, onda je potrebno da mi kažemo, ok, ajde da ja napravim neku distinkciju ovde. Da li sam ja sad zaista sve ono što mi je upućeno ili je samo bio problem u tome što sam ja pogrešno uradila neki zadatak, propustila sam nešto da uradim, napravila sam tu jednu grešku, sad se opet vraćamo i na tu grešku. Dakle, onda je potrebno da prosto mi razgraničimo to da kritika nije nešto što definiše nas kao biće, nas cele, nego je zapravo problem u toj konkretnoj situaciji, u tom nečemu što smo mi uradili, samo taj jedan mali aspekt nečega što je bilo pod našom kontrolom. Dakle, nije preporuka da se upuštamo u neku raspravu. Kako, mislim, sad kad nam neko, kako se izboriti s tim prvim osjećajem, kad se osjećamo da nije fair to što nam je tako rečeno? Je li ima neki savjet šta prvo da kažemo? Da kažemo, ok, razmislit ćemo ili niste u pravu ili da li ima neki, ne znam, neka magična reč koja može prosto da nas negde spasi od te neprijatnosti, opet da ne upadamo dalje u konflikt. Super pitanje i mislim da tu postoje različite reakcije. Recimo, evo ja po sebi znam kada se tako nešto desi, da sam ja neko ko ono, odmah mi se stvori knedla u grlu, ja čak ni ne mogu nešto da kažem, mu sad bi sela i plakala. Neko ima tendenciju da mu odmah nekako pobesni, da reaguje tako što će možda da viče ili da prebacuje neku krivnju i da dalje se nastavljaju neke optužbe. Ono što je također do nas u ovakvim situacijama, ako želimo da iskomuniciramo, jeste da komuniciramo asertivno. To bi značilo da negde uvažimo ono što nam osoba govori, da kažemo ok, razumem da si možda uznemiren ili da si razočaran konkretnim ishodom ove situacije, ali mislim da je problem u tom i tom tasku koji možda nije dobro obavljen. Sad opet specifikujemo ono što je zapravo problem, a da nije problem u cijeloj meni, pa hajde da vidimo da li postoji neko rešenje koje sad možemo da nađemo da ispravimo tu situaciju. Dakle, bilo bi super da imamo te neke slojeve komunikacije da ok, uvažimo, da vidimo kako se ta druga osoba osjeća. Možda to nije stvarno najbolje iskomunicirala prema nama, ali mi imamo mogućnost da iskomuniciramo kako treba, da uvažimo to kako se osoba osjeća, da negde identifikujemo problem koji se nalazi sada između nas i da zapravo ponudimo prostor da zajedno dođemo do nekog rešenja. Tako da to je ono što je do nas, jer zaista nekad teško jeste prihvatiti da ne možemo da utičemo na drugu stranu i ono što nije u našim rukama.
Da. I često treba mislim, treba razmišljati o tome da je moguće i ta osoba imala težak dan. Da je ustala Tako na je. levu nogu, se nešto desilo, da nešto boli. Zaista možda nas ne mrzi, nego eto, prosto naleteli Tako. smo joj u pogrešnom trenutku i tako Tako je, tako. I dalje. to je to uvažavanje zapravo druge strane i osjećanja. Tako je. A sad opet jeste, ne, prosto često imamo tu nesreću da budemo okruženi teškim ljudima i tu je negde na nama da vežbamo i asertivnost, jel tako, i tu komunikaciju baš sa teškim ljudima, da ne prihvatamo Tako to, je. da znamo koliko mi u stvari vredimo. Ok, hoćemo dalje. E, Može. sad ovako, sad imamo situaciju, dakle, da smo našli sjajan posao, volimo da radimo svoj posao, on nam donosi dobru zaradu, sve što želimo može da nam pruži, no atmosfera je izuzetno loša, nema saradnje među kolegama i možemo reći da je toksična, je li tako? E sad, u kom trenutku treba podvući crtu? Da li treba trpeti zbog sad posla koji volimo, koji nam donosi dobru zaradu, ali prosto ne osjećamo se dobro i to se sve više na nama osjeća. I kad reći dosta, neću više. I da li postoji neki način na koji možemo prevazići strah sad da napustit ću ovo što je sjajno, bez obzira na stres koji mi donosi, a na sledećem, ne znam, radnom mestu moramo graditi ponovo se iz početka ili možda neće biti tako dobro. Dobro plaća. Dakle, ovde negde sad radim u toksičnoj atmosferi, možda imam neke druge uslove koji su tu dobri, koji me drže i dalje na tom poslu. Da li je to dovoljno da ja odustanem od ovoga i potražim nešto novo, a čak i to novo mi zapravo predstavlja nešto što je neizvesno i nepoznato. Ovde su negde odgovori prilično individualni u tom smislu da nam u nekom periodu života prosto prioritet bude nešto drugo. Nekada je nekome zaista prioritet finansijska stabilnost, pa će ostati na tom poslu, kompenzovaće možda tu toksičnu atmosferu na poslu tako što će mnogo više da brine o svom mentalnom zdravlju van posla, pa će na taj način da i dalje održava zapravo dobar balans sam sa sobom. A sa druge strane, ako nam je možda naš prioritet da mi imamo dobre odnose sa kolegama, želimo da radimo u psihološki bezbednom okruženju i to nam je vrlo važno, onda je možda pitanje odnosno trenutak da razmislimo da li nama tu gde jesmo zapravo donosi više štete ili koristi i da li je to za nas funkcionalno na kraju dana. Ako ta atmosfera na poslu toliko utiče na nas da smo mi konstantno pod stresom, da mi taj stres možda nosimo kući, da onda da se zapravo ta klima koja je nepovoljna preslikava i na ostale aspekte našeg života, onda možda stvarno jeste trenutak da se podvuče crta. E sad ovde što je takođe pitanje jeste i kad bismo je podvukli šta onda dalje, kako sad dalje i to se možda možemo vratiti baš na ono prvo pitanje. Sve su promene neprijatne, ali bi voljela nekako i da zapamtite da ne postoji rast i razvoj bez malo bola, mora malo da nas zažulja, malo da nas čačne kako bismo mogli iz toga da izrastemo. I prosto ne postoji promena koja može tako da prođe. Kako će biti promena ako mi sad ostajemo uljuljkani u poznatom, a rekli smo da nepoznato uvek malo izaziva tu dozu stresa. Tako da zapamtite da stvarno ako mislimo da rastemo, da se razvijamo, da to nekad mora malo da zaboli, ne baš nužno fizički, ali malo onako da zažulja. Što bi rekla, da izađemo iz zone komfora, je li tako? Tako je, Neke to je to. sigurnosti da napravimo. To Pa je to. ko to voli? Pa to niko ne Po, voli. apsolutno. Samo ako nas nateraju. Ono, prvo nas teraju roditelji, posle zahtevi, je li tako, sa svih strana. Dobro. E Tako sad, jesi je. dotakla super. Dakle, da nošenje stresa kući. Da li postoji neko mesto gde mi možemo da ostavimo sav stres kad krenemo kući sa posla? Imam jednu tehniku koja apsolutno nije postojana. Ja sam izmislila, radi za mene posao. Ja recimo kada završavam sa poslom, radim za laptopom
Bukvalno ovako, kako mi je tastatura tu, tu mi je ekran, ja bukvalno zamislim svoj stres tu i samo ga poklopim. To znači da kad ja ostavim taj laptop, taj stres je ostao sa tim poslom tu. E sad to onako super zvuči, jednostavno, mislim, meni stvarno radi nekada posao, prosto tako slikovito zamislim da je stres koji je vezan za posao samo vezan za taj laptop, a trenutno nije vrijeme da sam ja na tom laptopu. Ali desit će se, nastavljam dalje sa danom, meni se javi misao, ok, sad sam se setila da imam još nešto da uradim, nisam uradila, i onda sebi kažem, ok, stresirat ću se sutra od 9. Jedna tehnika koju KBT ima, sam nisam sigurna baš da li se tako zove, ali to jeste poenta da imamo vreme za brigu. Da kažemo, ok, danas od 8 do 8:20 je moje vreme da ja brinem. I mi tih 20 minuta iskoristimo da izruminiramo sve misli koje imamo, sve brige koje se tu nalaze, ali u 8:20 prestajemo. Sutra možemo ponovo da zakažemo u isto vreme, neko drugo vreme, sve jedno je, ali ostatak dana ne može da bude posvećen tome da brinemo. Sad, ovo jesu korisne tehnike, one rade, brze su, prosto jednostavne su, ali nekada stvarno intenzitet stresa bude i veći. I tad je potrebno da se zapravo zapitamo kako izgleda, mi to zovemo work-life balance, kako taj naš balans izgleda, da li je to postao disbalans i da identifikujemo problem, da prosto vidimo šta je to što narušava naš problem i da onda vidimo koje emocije to prate, kako se ja osjećam u vezi sa tim. To je jedna stvar. Druga stvar koju možemo da se zapitamo jeste da procenimo koje su to sad naše trenutne vrijednosti. Nekome je u nekom periodu života posao prioritet i on bira da mu to bude prioritet. I onda je sasvim ok ako on bira da radi preko vremena, jer je to u skladu sa njegovim vrijednostima trenutno i neće mu praviti problem. Ako nam to nije trenutno prioritet, a posao nekako isplivava konstantno na prvo mesto, e, tu se javlja taj disbalans, tu se javlja problem. To čak može da bude i nesvesno, pa onda ljude vrlo često kad pitamo šta su tvoje najveće vrednosti, šta ti je najvrednije u životu, najčešće kažu porodica i zdravlje. I vrlo često se dešava da recimo neko ko stvarno vrednuje svoje zdravlje i ko će odmah iz topa da kaže da mu je to prioritet, ono nije otišlo na sistematski 2 godine za redom. Ili prioritet mi je porodica, ali ja dođem kući, pa sad hitno mi je, gori mi posao, moram to da odradim i onda zanemarujem vrijeme koje mogu da provedem sa porodicom. I onda zapravo, iako smo to naveli kao naše prioritete, mi vidimo da posao nekako preovladava i isplivava na to prvo mesto. I onda kad to osvestimo, a nekad stvarno nismo svesni, to može zapravo da bude baš prvi korak. I onda da identifikujemo kako se mi u skladu sa tim osjećamo. I šta sad mi tu možemo da uradimo? Šta je u našoj moći? Opet se vraćamo na tu karakteristiku psihološke otpornosti. Pod našim je naše ponašanje i naše reakcije. Dakle, mi ako imamo neku misao, recimo nisam stigao ovo sad da odradim, šta ću sad sa tim poslom, šta s tim poslom nije odrađen, nije odrađen. Ta misao samo tako raste, raste, raste u našoj glavi. Mi možemo recimo da se distanciramo malo, da posmatramo te naše misli kao da ih ovako gledamo iz nekog trećeg prostora i da posmatramo tu jednu misao kao jednu od, ne znam, 100 različitih misli koje mi zapravo imamo u našoj glavi. Da je to samo jedna misao i da kažemo ok, to je samo misao u moru drugih misli. Ajde da ja sad nastavim sa svojim danom, a kad dođe vrijeme za posao, da taj posao odradimo. Ono što, mislim, sad ovo su negde tehnike ono koje su do nas, šta mi sad tu možemo da radimo na tom nekom psihološkom nivou. Postoje neke konkretne tehnike kada se radi o tome da nam se posao preliva na privatni život, jeste da kada to identifikujemo zapravo vidimo šta stvarno mogu da budu koraci. To često uključuje i traženje podrške, da li od menadžera, da li od nekog lidera, bilo koga ko može u tom trenutku da nam pomogne, da vidimo da li neki posao možemo da delegiramo, da li možemo da redefinišemo rokove, da vidimo da li neko može da nam pomogne u tom procesu ili da kažemo ok, ja sad imam prostor za 5 taskova danas, a imam ih 8 na to-do listi. Hajde da vidimo kojih 5 je prioritetnih, pa da vidimo da ih rešavamo jedan po jedan, jer dan ne traje beskonačno.
Još jedna onako super stvar koju možemo da se zapitamo, to recimo moja koleginica često koristi, čak ima različite funkcije, to je da se zapitamo, ok, a šta sad ako mene udari autobus? Šta će se tačno desiti? Odgovor je uglavnom ništa. Mnogo je ljudi koji su nenadano, nažalost, morali da odu na bolovanje ili su prosto u jednom trenutku pregoreli, dali otkaz. Te firme nikako nisu propale, firme su nastavile da rade, svi ti poslovi koje je ta osoba obavljala su se nekako raspodelili među ostalim članovima, bili su obavljeni, klijenti su ostali zadovoljni sa ispunjenim rokovima. Tako da nekad je važnije da se podsjetimo da neće svet stati, neće kompanija propasti ako mi nešto ne uradimo i da je stvarno potrebno da brinemo o sebi, da mi budemo dobro, da bismo mogli da budemo dobro i na poslu. Sad ja sam mnogo ovde stvari nabrojala. Ne, ba, jesi, prosto super su sve što si rekle, zanimljivo. Ako, sad mene ovako zanima, jesu te su super tehnike i sad mi čujemo i kažemo, ok, hoću da moj, to što si rekla, vreme za brigu. Ali briga mi se pojavi podne, briga mi se pojavi. Ima prosto ljudi koji brinu, rođeni su da brinu i stalno brinu i ne mogu s tim da se izbore. Kako sebe da nateraju da brinu samo jednom delu dana? Kad im se ono crna, pa prosto rođeni su sa, ja mislim, to crni šešir, je li tako? Da stalno Da. misle loše. I kako sad da skinu taj šešir i stave, ne znam, beli, žuti ili tako dalje, ono, kratko vreme. Ali ima tu neki savet da se podeli. Mene je ovo prvo asociralo kao na meditaciju, ono kad uzmemo da meditiramo, onda nam se pojavi neka misao. Šta radimo sad sa tim? Da li nastavljamo da mislimo o tome, da li se trudimo da se ona ne pojavi, što uglavnom jedno i drugo bude kontraproduktivno, ili prihvatimo tu misao, kažemo ok, tako i tako se osjećamo, ova misao se pojavila, razumem, uvažavam, dobro, pustit ću je lagano da tu malo bude i da sama od sebe prođe. To je recimo jedna od mogućih onako te izvinjavam se, jedna od mogućih tehnika. Nije uvek lako i recimo ovo što si sad pomenula sa šeširima je super stvar. Sad ne znam da li su ostali upoznati. To je dakle koji sad šešir stavimo, iz kog ugla ćemo da gledamo na neku situaciju. Da li gledamo sa crnim pa je sve crno, tražimo samo mane, tražimo šta može da bude najgore, da li ćemo stavimo neki optimizam pa vidimo samo sjajno, tražimo neke prilike, šanse i slično. Ali je recimo to super stvar i ona može da radi posao, ali mi često nismo svesni da možemo da menjamo te perspektive. Onda kad mi samo vidimo brigu i briga nam je tu, onda je jako teško da se distanciramo. A kad bi ja sad rekla, ok, evo ne znam, mislim čak da u nekoj svesci ovde imam tu tehniku šešira, ja sad uzmem i pogledam i kažem, ok, pa vidi, ajde da probam. Postoji možda neka druga tehnika, nešto što može da mi pomogne, jer mi nekad uopšte ne polazimo od toga da nešto uradimo da bismo to sprečili, nego smo samo u fazonu želim da oteramo ove misli, kako da ih oteram, pa ne možemo baš da ih oteramo, možemo da ih prihvatimo, da vidimo, da pokušamo da ih razumemo, pa da onda recimo kažemo, ajde sad da probam nešto drugo, ajde da sad probam da sagledam situaciju iz drugog ugla, pa da vidim šta to radi. Tako da nekad je potrebno i da na prvo mesto da osvestimo da zapravo postoji ta briga, da shvatimo da ona nezdrava, da ona možda nije realna, jer nam se često čini da jeste realna, a zapravo nije, nego brinemo tako u prazno i u šta će da bude ako bude, što ne možemo da kontrolišemo prosto. Nego onda potrebno da shvatimo da treba da se fokusiramo na ono što je u našoj moći. Vanja, sjajno si odgovorila i meni se dopalo i možda bih samo dopunila u stvari sa tim da svaki naš obrazac ima neku funkciju. I u stvari ta briga najčešće vrši neku funkciju. Da li je to osjećaj, aha, ja kontrolišem stvari. Znate, one ljude koji kažu, e, jesam li ti rekao? Znači, barem sam bio u pravu, nešto se loše desilo, ali ja sam o tome već mislio i rekao sam da će to da se desi. Dakle, verovatno, kod tih ljudi je verovatno strah od puštanja u stvari neizvesnost ti da čini svoje. Tako da, onda kada znamo kakvu funkciju vrši ta briga u našim životima, onda možemo da razmislimo
na koje još načine možemo to da dobijemo. Ok, jer ja se držim za taj osjećaj kontrole, jer se osjećam sigurnije ako brinem. Ok, kako još mogu da se osjećam sigurno? Mogu li da potražim podršku prijatelja, zagrljaj, neku informaciju, dobru pripremu, da se dobro pripremim da bi se osjećao sigurnije. Dakle, postoje eto, drugi načini da se obavi ta jedna funkcija koju vrši briga. Tako Eto, je, tako je. dopunimo. Super, hvala puno. Hvala Milena, hvala Milena. Evo, hajde sada da vidimo, ok, rekli smo nećemo da brinemo, ali da vidimo šta može da nam da budemo podsrećni, vidimo šta može da nam pomogne. I sad zanima me da li postoje efikasne tehnike opuštanje psihi tela. Jesi ti neke metode pomenula, ali hajde da vidimo da, evo neku preporuku ako možeš. Super, super pitanje, zato što je zapravo i briga o i taj fizički zapravo moment, dobro, ovdje sad pitanje opuštanje i psihe i tela, ali jeste važno. Imamo mi nekad i tu mišićnu napetost koja prosto prati i sve ono što se dešava u glavi. Tako da nekad je potrebno da krenemo možda čak od toga. Nekome će prijati da prošeta, da udahne svež vazduh, nekom da ode baš u teretanu i baš onako da dobro izmori svoje telo. Nekada možemo da identifikujemo gde je taj problem, najčešće vrat i ramena. Tu se nekako ta tenzija nakupi. Pa postoje neke vežbe koje su prosto za neku relaksaciju tog konkretnog dela. Što se tiče nekih različitih tehnika, one postoje. Mindfulness tu radi super stvar, pa tu postoje različite tehnike, da li progresivnog opuštanja, tehnika body scana, da li neko možda voli da meditira, neko me prijaju vođene vizualizacije, nešto što ume da nas relaksira, da nas opusti. I tu su vrlo efikasne tehnike disanja. Sad ja ove ostale tehnike koje spominjem ne mogu ovdje da vam prezentujem, da ih proradimo i provežbamo, ali recimo postoji nešto što ovako lako mogu da vam prenesem, tehnika disanja u stresnim situacijama. Tu je recimo značajno da kada smo mi pod stresom, čak i ako on objektivno ne postoji tu, recimo naše telo percipira da smo mi sad u nekoj opasnosti. Recimo sad da sam ja prije početka ovog webinara postala nešto pobuđena, počelo srce jače da mi lupa, krv da mi struji telom. Moje telo negde percipira kao da sam ja u nekoj opasnosti. A mislim da mi ovdje niko stvarno neće ništa. Šta ja sad tu treba da uradim? Treba svom telu da kažem, hej, nisi stvarno u opasnosti, hajde da se smirimo, sve je u redu. I ono što ljudi najčešće kažu kada smo mi tako pod intenzivnim emocijama, samo duboko diši, što je svakako bolje nego da ne dišemo, ali u stresnim situacijama nama radi simpatikus i on nam pobuđuje telo. I to je ta reakcija gde mi imamo osjećaj kao da smo u opasnosti, da treba da bežimo, da se sklonimo ili da se borimo. A zapravo mi hoćemo da kažemo, e, sve okej, okay, ne postoji nikakva stvarna opasnost i onda treba da aktiviramo parasimpatikus koji će da nas umire. I to ne radi dubok izdah, nego radi dubok, ne radi dubok udah, nego duboki izdah. I to možemo da vežbamo tako što recimo udahnemo, brojimo 1, 2, 3, 4, pa izdahnemo 1, 2, 3, 4, ponovimo 3 puta, pa onda sljedeća 3 puta opet udahnemo 4, a izdahnemo ovog puta 5. Kad smo to ponovili 3 puta, onda idemo ponovo 4, ovog puta izdahnemo 6 brojanja, ponovimo 3 puta i posljednju seriju radimo udahnemo 4, izdahnemo 7. Na taj način mi zapravo aktiviramo naš parasimpatikus koji onda ima tendenciju da naš organizam umiri. Tako da, eto, ovo je nešto što najlakše ovako mogu da prezentujem, ali postoje zaista razne tehnike. Mindfulness je tu recimo super, ko možete da potražite koje su tu sve opcije koje se nude kao neke tehnike za opuštanje. Hvala puno, Vanja, na ovome. Dakle, disanje inače dobro, bolje se razmišlja, treba izabrati negdje gde nije puno zagađeno, ali tako, Ako ipak je ovo moguće. se novo doba, da, vazduh je jako opasan, ali evo, okružite se ovako biljkama. Koliko otprilike traju te vežbe disanja? Ako Ovo znaš recimo možda. može nekih 5-6 minuta da stane. Pet, Bitno je šest onako da se minuta. udobno smestimo, da su oba stopala na podu, da smo stabilni.
ruke mogu da padnu u krilo, zatvorimo oči ili fokusiramo u jednu tačku i potrebno je nekih 5 minuta da se ovo odradi. E da, evo zašto sam pitala, obično imamo neki veliki stres pred ispit, izuzetno pred neki sastanak, pred prezentaciju i tako dalje. Dakle, eto, treba uvek uzeti nekih par minuta ranije da bi to, jel tako, sve proradilo. Ok, hvala puno. E sad imamo također jedan osjećaj, onako, ja bih rekla da često burnout to izaziva, da smo toliko iscrpljeni da bismo odustali od svega, da nam više ništa nije važno. Kako da se oporavimo od toga? Ja se možda čak ne bih fokusirala na to kako da se mi oporavimo od burnouta. Tu bih stvarno savjetovala i stručnu podršku, jer to zahtjeva stvarno onako duži period, kažem, sanacije burnouta, ali imam mnogo onako korisne savjete koji su usmereni na prevenciju i gde vas zapravo nekako hrabrujem da uvek radite na prevenciji pre nego na sanaciji. Dokazano je da kraći odmori su čak efektivniji nego neki jedan ali duži, što znači da ukoliko uzimamo produžene vikende tokom godine, zapravo će imati mnogo bolji efekat po naše mentalno zdravlje, po našu produktivnost, po generalno bolje zadovoljstvo i zapravo osjećaj te odmornosti, nego da uzmemo jedan ili dva duža godišnja odmora. Tako da je nekako zapravo poenta da imamo ta ostrvca tokom rada u kojima možemo da predahnemo, u kojima možemo da izdvojimo vreme za sebe i da se onda vratimo mnogo energičniji, odmorniji, svežiji. I sad imam jedan primer zapravo koleginice sa posla koja je tako u nekom periodu prosto gde je bilo mnogo posla smatrala da ne može da uzme taj slobodan dan, mnogo je klijenata, svi čekaju, nema kada odradi sad posao, ne može sad, ne može sutra, ne može da izdvoji neko vreme za svoj odmor dok nije došla do burnouta. I tada je otišla na odsustvo, kao što sam rekla, sanacija burnouta traje dosta dugo. Tada je ona morala da ostavi posao i onda je videla da je posao nastavio da teče, da su kolege preuzele ono što je bilo neophodno, da su svi klijenti ostali sa ispoštovanim rokovima, da je ona i te kako mogla da uzme ta 2, 3 dana, zapravo sad mogla je da uzme 3 meseca, a kako da tek nije mogla da uzme ta 2, 3 dana. Tako da bolje da radimo na prevenciji, da se setimo toga da predahnemo, nego da se dovedemo u situaciju da zaista prestajemo da radimo, neko će to i dalje nastaviti da obavlja, a mi nećemo biti dobro. Evo ovako, sljedeće pitanje tiče se balansiranja posla i privatnog života. I mi smo to zaista lepo si pomenula to, ali ima i da i odgovor je da li do koje mere kompanije mogu da preduzmu kako bi podržale taj balans. Dakle, i to si zaista lepo pomenula, tako da se posavetujemo sa našim nadređenima da li može posao bolje da se raspodeli, je li tako? E sad, ok, jasno nam je da postoje kompanije koje to ne zanima, koje vide profit ili prosto im treba duže vremena da stanu na svoje noge i onda su prosto u raspoloženju da izgaraju svi, to se mora. Ali postoje i one kompanije koje brinu zaista o svojim zaposlenima jer znaju da su ljudi, da je ljudski resurs najvažniji, to što si sad rekla, da ako ih čuvamo, bolje će da rade, bolje će biti učinak nego da ih posle lečimo, ali tako, neko duže vreme. Kako da prepoznamo te kompanije koje se brinu o svojim zaposlenima eto, kako da uđemo u njih? Da li ima nekog saveta po tom pitanju? Da, sad ono da se Da. ispromovišem, kao uđite na Rezilin pa vidite ko je dole u programu. To, s kim sarađujemo, koji su sigurno takvi, ne? Šalim se, da, ali da, i to mislim jeste stvarno jedan vid na koji kompanije brinu tako što ulažu u programe podrške. Rezilin je jedan od njih. Ono što je negde bio trend na zapadu još davno jeste kada su se razvijali ti
programi podrške zaposlenima, oni su do sada baš zaživeli. Kod nas i dalje, iako evo mi recimo u sklopu tim centra već 10 godina radimo to što radimo, nekako i dalje to nije prepoznato u dovoljnoj meri u kojoj je to prepoznato tamo negde u svetu, ali dolazi. I sve više se i same kompanije, ali i sami pojedinci bave temom mentalnog zdravlja, jer prepoznaju važnost toga. Dakle, ako ja nisam dobro, neću biti dobro ni na poslu. Tako da to je čak neka i uzročno-posljedična veza. Ako kompanija brine o mom mentalnom zdravlju, pa ja ću sutra biti produktivnija na poslu, odradit ću više posla, bit ću raspoloženija, bit će bolja atmosfera u kompaniji. Neke kompanije to prepoznaju. Meni je tu važno da kažem da mislim da najveću ulogu u tome imaju lideri i da su oni ti koji su odgovorni za kreiranje psihološki bezbednog okruženja, odnosno te kulture kompanije u kojoj se brine o mentalnom zdravlju, i da oni onda prosto spuštaju tu kulturu dalje kroz sve ostale pojedince. Neke kompanije prosto imaju dobar sistem podrške unutar kompanije, pa recimo imaju dosta psihologa koji su tu na funkcijama možda HR-a, ali su tu za individualne razgovore. Neko je možda sertifikovani terapeut koji može i na taj način da pomogne zaposlenima, ali nekada prosto i to prevazilazi resurse koje ima kompanija, pa je potrebno da se uradi nešto više. Da li će to biti biranje nekog programa podrške koji će biti na raspolaganju svim zaposlenima, da li će to biti organizovanje treninga, radionica u kojima će da se radi na nekim veštinama ili da se razgovara o nekim problemima i slično, ili će da bude ok, imamo problem, tražimo konkretno neki spoljašnji resurs ko će da nam pomogne u ovom trenutku. Imamo možda neku kriznu situaciju, mi ne možemo da odgovorimo, potrebna nam je pomoć. Ali ono što jeste važno u svemu tome jeste da kultura gradi psihološki bezbedno okruženje, što znači ako postoji problem, on može da se iznese. Da se potraži podrška i da se podrška pruži na bilo koji način, da se pronađe neko rešenje. S druge strane, ne moraju to uvek da budu neki problemi. Stvari u tome kako se u kompaniji komunicira, stvari u tome da li mi imamo dozvolu na grešku, da li se greške ohrabruju, da li onda tim je tu da pomogne da se pronađe neko rešenje i slično. Tako da postoje različite kompanije. Ono što je super jeste da se svest podiže se svest kompanije, jer zapravo vide koliko je važno brinuti o svojim zaposlenima, o svakom pojedincu ponaosob, koji će onda sutra da budu zapravo dobri i na poslu. Dakle, eto, mi kao, ajde kažemo, zaposleni, možemo da ohrabrimo naše nadređene da se malo bolje informišu o tim stvarima, ukoliko nisu do sada, ali onako lepo asertivno, tako, da nam ne uzmu za zlo, i sami, jel tako, da pričamo o tome. Mi smo skoro došli do kraja. Imamo još jedno pitanjce. Osim ukoliko neko od naših učesnika ne bi sad žarko želeo nešto da pita Vanju, a brzinski može uživo, može putem chatboxa. Je li ima neko pre ovog posljednjeg pitanjceta? Da ohrabrimo. Vanja, evo ja bih ti, dakle, postavila ovo posljednje pitanje i poslije zamolila da navedeš, eto, ako imaš neku preporuku gdje bi naši dragi učesnici mogli da saznaju nešto više i da se ohrabre, da očvrsnu i tako dalje. Evo ovako, pitanjce je: kako pretočiti izvestan stepen nervoze i negativnog stresa u pozitivnu tremu, koji će mi u kriznim situacijama, i to uvek, a ne samo od sebe, davati nalet adrenalina da rešim poteškoću u toku sobstvenog rada? Dakle. Je li ima nešto? Pa ovo mi deluje kao neka magična formula. Najčešće one ne postoje. Ako sam ja to dobro negde razumela, mi imamo neku nervozu, neke negativne emocije, i sa druge strane neki zadatak koji mi treba da odradimo. I sad je pitanje, ako mi imamo te negativne emocije, da li mi njih možemo nekako da transformišemo, da one budu naša pokretačka snaga da rešimo tako taj problem. Je. Tako je. Bilo bi dobro da može.
Možda čak postoji neke jednokratne situacije u kojima bismo to mogli, ali mislim da na duge staze ovako nešto ne bi bilo održivo. Sad ovdje možda postoji neki problem u nekoj spoljašnjoj situaciji koja onda provocira te negativne emocije, pa je potrebno zapravo da identifikujemo to mesto problema. Možda je problem u tome, ok, javljaju se negativne emocije, ali ja sad nailazim na neku blokadu, imam osjećaj da nešto moram. Mislim da je tu i pitanje bilo da sad uvek mora to da se pretače jedno u drugo, da imamo neko zapravo naše uverenje koje je najčešće iracionalno, da mi sad nešto moramo. Ja moram da obavim taj posao iako sam loše, ili moram to što sam loše nekako da transformišem da bih nastavio da budem uspešan, da obavljam svoje zadatke. Tako da bi moj negde savjet zapravo bio da ne pokušavamo zapravo da nađemo nešto, da nađemo neko rešenje za ovo, jer mislim da na duge staze stvarno ne bi bilo održivo u sljedećoj situaciji koja se ponovi. Zapravo mislim da možemo da napravimo više štete nego koristi, nego da identifikujemo na kojem je tačno mestu problem i da vidimo šta se zapravo tu dešava. Koje su to emocije, zašto one nastaju, šta me tu blokira, sad u zavisnosti od toga šta je tačno problem, pa da radimo na tome umjesto da zapravo pokušavamo nekako to da zamaskiram. Može. Moj bi negde predlog bio, pošto smo mi govorili o tome da je nekada, zapravo skoro uvek, prvi korak da prepoznamo, da osvestimo neke stvari da bismo mogli da ih rešimo. Dakle, da bismo našli rešenje, mi moramo da znamo šta je uzrok svemu tome, da postanemo svesni toga. Jedan sjajan alat jeste radna sveska Stefani Štal. Možda ste čuli, bila je onako dosta se provlačila i medijski, koja se zove Dete u tebi mora da pronađe zavičaj. Onako zeleno-bele. Kroz nju nekako možete da osvestite neke svoje misli, neke svoje obrasce. KBT to jako lepo radi, recimo kad onako raščivija, prosto imamo situaciju, imamo naše misli, imamo produkt svega toga i onda gledamo u kojoj je to sve korelaciji. Tako na nekako jednostavan način možemo da razumemo sebe, da razumemo kako mi sagledavamo svet, kako sagledavamo sebe. Tako da je to možda neki zgodan alat da se bolje spoznamo i da vidimo šta dalje možemo da radimo sa tim. Ja sam ovdje sebi negdje dala prostor da nas još malo ispromovišem, ali ono što sam rekla jeste da psihološka bezbednost, odnosno psihološka otpornost, drugi naziv za to je rezilijentnost, odnosno rezilijens kao engleski termin koji smo mi tako preveli, a onda je prevodimo i kao psihološka otpornost. I to jeste negde i u nazivu naše kompanije, nešto što je jedna od naših ključnih aspekata kojima se bavimo, sama rezilijentnost pojedinaca, timova, kolega, svih onih sa kojima komuniciramo. I skoro smo zapravo pokrenuli i podcast koji se baš zove Rezilijentni. I ideja nam jeste da kroz različite teme se zapravo bavimo time da postajemo što rezilijentni. Tako da mislim da je to stvarno u skladu sa ovom temom, tako da bih preporučila, možete da nas googlate i na Spotify, na YouTube-u, pa da nas tamo nađete. Live smo, može da se prati i van toga ako niste na Resilient platformi, svima je dostupan, tako da možete da se uključite i stvarno ćemo onako pokrivati razne razne teme, što iz poslovnog sveta, što iz privatnog, tako da mislim da će tu svako naći nešto za sebe i da možemo tako da gradimo rezilijentnost, odnosno psihološku otpornost. Ono što bih vas ja negde podsjetila jeste da centar realizuje psihološko savjetovanje, jer nam je to takva i ova današnja tema. Tako da za sve one koji možda to nisu shvatili do sada ili nemaju baš tu informaciju, dakle centar ima i karijerno i psihološko savjetovanje koje realizuju u sklopu svojih usluga, dakle u smislu da vi to ne plaćate, odnosno sve to ulazi u onih 100 dinara koje plaćate jednom godišnje. I onda kada imate ovako neku potrebu za podrškom, imate neku dilemu, imate burnout, imate neku krizu ili stres i želite da se posavetujete sa stručnjakom, zaista eto, možete samo otići na ovaj link, ja sam ga stavila sad u chatu, i zakazati, dakle popuniti jedan kratak formular
Ako neko nije u Beogradu, evo pitanja, dakle, organizujemo i online varijantu, bez brige, dakle, u svakom slučaju, bilo da ste u mogućnosti da dođete u restoran ili hoćete online, možete da popunite ovaj jedan isti formular i mi ćemo vas onda kontaktirati, jer vi tu ostavljate svoj broj telefona i zakazati vam sesiju u dogovoru sa vama, onda kada i vama i nama to odgovara, tako da eto, da znate za ovaj resurs i preporučite svojim kolegama, jer zaista želimo da budemo tu na vašem karijernom putu i putu razvoja vaše rezilijentnosti. Eto, toliko je od mene. E, hvala. Hvala puno. Pa eto, sad stvarno kraj. Sad stvarno kraj. Želim vam svima uspešnu nedelju i eto, vidimo se početkom jula. Bravo. Pozdrav! Pozdrav.